Znači sada ćemo napustiti amfiteatar, znači skrećemo gore, penjemo se znači na nekih, trebalo bi da bude 15 minuta do vrha Subre, znači sad kad zadnjemo gore iz ovog drveta, znači počnemo s penjem, znači više neće biti mogući da vidimo ovaj amfiteatar, znači ovo je posljednja tačka, dakle možemo da ulazimo amfiteatar. Debela ladovina.